Dejane, zbog pandemije prošle godine nije bilo jazz festivala, a mnogi nastupi odloženi su za ovu godinu. Koji je bio najbolji? Bilo je zaista dobrih koncerata, ali ono što je sigurno da je organizacija ovogodišnjeg 27. festivala najkomplikovanija do sada, jer je ovde 850 muzičara iz svih delova sveta i bilo je zaista komplikovano obezbediti svu dokumentaciju u vreme korone za njihov dolazak i odlazak, a sa druge strane Nišvili je kao i drugi festivali imao obavezu da obezbedi te punktove za brza testiranja i organizatori su se plašili da ne dođe do velikih gužve, međutim sve je proteklo u najboljem redu, publike bilo čak i više nego što se očekivalo, više desetina hiljada ovde na tvrđavi, pogotovo u četvrtak i sinoć kada su nastupale komercijalne zvezde Gypsy Kings i Goran Bregović i pokazalo se da je publika zapravo željna i dobre muzike i provoda. Večeras na zatvaranju regi zvezda sa Jamajke Anthony B. Da čujemo šta on očekuje od nastupa na Nišvilu i šta kažu oni koji su najvažniji, a to su gledalci. Ovo je festival zbog kog je ovaj grad drugačiji od svih ostalih u našoj državi. Ovo mesto je fantastično i ljudi su veoma ljubazni u Srbiji. Sviđa mi se što se na festivalu predstavlja mnogo muzičkih stilova. Deluje mi kao da je sve učinjeno, da kažem, svi bezbednostni koraci da su preduzeti. Mislim da je to dovedeno do maksimuma. Srećan sam što ću nastupiti ovde. Prvi put sam u Srbiji i ovo je za mene divno iskustvo i mogućnost da predstavim reggae muziku. Svetla na dve glavne bine koje se nalaze iza ovih slova iza mene biće ugašena negde oko pola tri noćas, ali će sa ostalih bina na kojima su koncerti besplatni svakako se muzika čuti do jutarnjih sati, tako da bi moglo da se kaže da se festival ne završava večeras nego rano ujutru. Ivanka. Hvala vam kolege na javljanju za Dnevnik.